Evo nas ponovo u studiju emisije Grand Magazine i kao što sam najavila na početku emisije, današnja emisija je kolažnog karaktera. Spomenula sam da će biti umetnika, da će biti pevača, a isto tako pričat ćemo o sportu. Neko ko je svakako kompetentan da mi odgovori na današnja neka moja pitanja vezana za sport jeste kondicioni trener i fitness instruktor Dejan Halaj. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, Jovana, bolje te našao. Ovako, da te pitam. Prvo što mene interesuje onako lično jeste to da je, čini mi se, postalo pomodarstvo voditi neki zdrav život i zdrave navike. Da li nam to nameće internet ili časopisi, štampani mediji, nisam sigurna, ali prosto smo otišli u neku krajnost da to radimo, meni se čini, nekim pogrešnim putem i na pogrešan način. Jeste i smatram da nam to dosta nameće zapad. U smislu da pratimo malo neke trendove koji su dosta ispred nas. Mi moramo da budemo svesni da moramo da imamo balans u životu. I to je jednostavno neka moja logika. Moramo da imamo balans između treninga, između zdravog načina života i samog života. Šta je zdrav način života? Možeš ti da kažeš ovako kao školovano stručno lice? Jeste. Vidi ovako, što se tiče zdravog načina života, ja volim da baš ovo malo pre što sam rekao, balans. Znači, treba trenirati, treba se hraniti zdravo, ali ne treba preterivati. Znači, moramo imati, uvesti sebi jedan cheat day, što bi rekli Amerikanci, da imamo dan kad ćemo da sebe častimo sa nekom hranom koju volimo, ne trebamo ići u ekstreme da preterujemo, jer zašto? Doćemo jednog dana do same ivice i jednostavno ćemo pući i nećemo se više hraniti zdravo, možda nećemo trenirati tako jako. Znači, sam balans je jako bitan i to je ono po meni ključna stvar. E sad kad si rekao ekstremi, da, ekstremi postoje i u smislu da preterano treniramo i da se preterano zdravo hranimo. Svedoci smo nekih članaka u novinama da takozvana zdrava hrana što propagiraju mnogi nije toliko zdrava koliko se plasira u javnosti, da jeste zdrava. Da li si istog mišljenja? Pa vidi ovako, ja sam mišljenja da ne može da bude nezdravo da jedemo i povrće, voće i kuvanu hranu. Znači, to nikako ne može da bude nezdravo. Može da bude nezdravo da preterujemo sa raznim junk foodovima, poput, da ne pričam sada kojih sve franšiza ima kod nas, ali ne može da bude nezdravo da jedemo kuvanu hranu, da jedemo sveže voće, sveže povrće. Znači, ima i dalje. Mi smo Srbija, zemlja koja ima svega i treba to iskoristiti. Jeste, ali opet se mi negde ugledamo na taj zapad i prosto nekako prenosimo to kod nas u Srbiju sa nekim novim i žitaricama i nekim novim namirnicama i nekim novim tim nutritivnim stvarima. Nekako mislim da je to preterano, ne znam stvarno da li je zdravo i sad mi stvarno onako konkretno zanima jeste ili nije zdravo to što sad plasiraju ti neki recepti čudni. Vidi ovako, jeste zdravo. Ali opet s druge strane, ne možemo ga jesti često. Znači, dobre su žitarice, dobro je praviti razne, blendovati razno povrće, dobro je jesti, dobro je menjati. Znači, možemo da jedemo jedan dan žitarice, možemo jedan dan da jedemo ribu, možemo jedan dan da jedemo piletinu ili neko meso. Jedan dan možemo da se častimo sa nekom malo, što se kaže, kaloričnijom hranom, ali suština je, znači, ne možemo svaki dan jesti žitarice, ne možemo od toga da funkcionišemo, znači, moramo imati balans i u tome. Nedeljno treba trenirati, kako trening treba kvalitetan da izgleda i koje je neko optimalno vreme da se mi spremimo za letnju sezonu? Svakako, verujem da to nije danas za avgust ili septembr. Pa ovako, imamo sezonce, imamo ove koje nisu sezonce. Ali ajmo ovako, optimalno vreme za spremanje, da kažemo, za ovu letnju sezonu. Recimo, ako ćemo da idemo na more sad u julu ili u avgustu, mi bi trebalo da krenemo s trenzima već tamo u decembru. Zašto? Zato što telu treba određeni kontinuitet treninga, određeni kontinuitet vremena da formira mišiće i da, znači, napravi tu neku zdravu građu. U tom smislu, optimalan trening podrazumeva trening u trajanju nekih sat vremena.
Znači, sat do sat i 15 minuta kod nas to ne traje toliko. Dugo. Izvini znam da te pitam. Smijem se da te pitam. Da li je moguće da trening traje 3 do 4 sata? Kao kod pojedinaca neki. Da, kao kod pojedinaca moguće. Koji treniraju kod tebe. Tako je, kao što je tvoj muž, recimo. Da. Sasvim je moguće i pozdravljamo ga ovom prilikom. Imamo dosta da trčimo, radimo dosta. Dobro, to je ozbiljan tempo neki pretpostavljam. Jeste, to je ozbiljan tempo, ozbiljan trening. Kod mene imamo vežbače koji su onako rekreativci, ali ozbiljni rekreativci. Znači, samo zbog godina da kažemo da nisu na nivou profesionalaca, ali oni ozbiljno treniraju i oni se takmiče između sebe, imaju takmičenja interna koja ja organizujem u okviru našeg fitness centra. O tome ćemo i da razgovaramo. Pre toga bih rekla nešto, prosto živimo u vreme telefona, interneta i ostalih stvari i tu postoji neki Photoshop i svi nešto dorađuju, skidaju, seckaju. Tako je. Ali hoću da kažem primer koji je stvarno primer iz tvoje kuće, da kažem studija BeFit, jeste Ivana Pavković. Gostovala je u emisiji Grand Magazine kod mojih koleginice i svi su se pitali negde koji negde poštuju Ivanin rad i poštuju kao pevača, kako Ivana posle porođaja tako brzo smršala. Ona je rekla bitna ishrana i bitan je trening i ti si zaslužan, jedan od zaslužnih za njen izgled. Jeste, Pa ovako, Ivana imala jedan dosta težak period iza sebe, malo napornu trudnoću. Da kažemo da smo ceo taj period posle njene trudnoće napravili jedan poseban i jedinstveni trening program namenjen samo za nju u tom trenutku, uz ishranu koja je bila urađena. Odradili smo i specijalna, sa njom smo morali da radimo određena merenja da bi mogli da pratimo njen napredak i da bi mogli tačno da znamo koliko treba balansirati sa trenizima i sa ishranom, jer je bilo malo specifična situacija. Ivana je jako vredna bila, trenirala je 3 do 4 puta nedeljno. I to se baš videlo, istina. Jeste. Nismo i preterivali sa trenizima jer nismo mogli, ali smo za jako kratko vreme napravili sjajan rezultat. I ovom priliku me pozdravljam, ona sad uživa na moru i... Ona uživa na moru i vratit će se, opet moram da kažem, Petar je gostovao koji isto trenira kod tebe. Gostovao je u magazinu i rekao put do Grčke. Njima traje i 10 dana zato što se oni zaustave kod familije, već sam pričala, i rekao je da uvek nabace jedno 7-8 kg viška. Imaćeš posla ponovno. Uredno ih pratim i čekam ih čim se vrate. Znači, imaće da rade određene kaznene vežbe da bi ih vratio u balans. Malo pre si rekao, nismo imali vremena za preterane treninge, ali ima i toga? Ima, radimo malo jače, dešava se kod ljudi koji su malo... imaju problem sa vremenom, pa moramo da pojačamo tempo, koji nisu tu, recimo, imamo dosta ljudi koji rade preko, pa su ovde u Srbiji 3-4 meseca, hoće da treniraju kod nas i za njih moramo malo da pojačamo, znači, tempo treninga. Reci mi, molim te, da li se slažeš da napravimo jednu muzičku pauzu i onda se vraćamo u studiju da pričamo da li je svaki trening za svakoga i baš ovome što organizujete vi kao studio, mogu tako da kažem? Naravno, može, naš fitness center BeFit. Fitness center BeFit. Pre toga slušamo muziku i vraćamo se da vidimo šta imaš da kažeš na temu ovoga što sam te pitala. Dejan Halaj i dalje je sa mnom u studiju i ono što sam te pitala i što ću te ponovo pitati jeste koliko je bitno pre treninga, pre početka nekog treninga, proveriti opšte stanje organizma. I jako je bitno. Jako je bitno zbog toga što moramo da znamo da li naš klijent ima problema sa zdravljem, da li ima neki problem sa, generalno, ako je lomio neke zglobove na telu, da li ima neki drugi problem, da li ima neki, opet da kažemo, neki problem za koji on ne zna, pa mu tražimo njegovu krvnu sliku. Znači, jako je bitno da znamo stanje našeg klijenta kako bi mogli na što bolji način da mu pomognemo. I samim tim, da li je bolji individualni trening ili grupni trening? To su sad dva različita koncepta totalno. Znači, grupni trenizi su opet trenizi gde vlada jedan koncept, gde je instruktor na bini ili na stage-u, gde se rade određene, da li koreografije, da li se rade neki drugi vid grupnih treninga, poput pilatesa, joge, taj čija, šta god. I tu je jako bitan aspekt druženja. Znači, druženje i ta neka pozitivna energija koja ide od samog instruktora. To je jedna totalno drugačija dimenzija treninga u odnosu na individualni trening gde je trener sam sa tobom.
i radi trening jedan na jedan, drugačiji ti je pristup. Znači, ovamo da je grupno... Ovde ne mogu da zapušavam kad je individualno, kad je grupno mogu. Kad je grupno, mala... da, ali znaš šta, kad je, grup, kad je grupni trening, kad ti vidiš da njih 10 radi dobro, sad nije ni tebi baš da ti radiš malo da malo zapušiš sa strane. Izvini, zadnji red. A trener gleda uvek zadnji red. A to, onda u prvi. Tako je, bar kod mene. Znači, prvi red je tu, zna se tačno ko je, a u zadnji moram da gledam. Znači, tamo hoće neko da stane sa strane, dok od personalnih znaš i sama da, pa, da ove, ne može. Nema vrdanja. Nema vrdanja. I opet, kod grupnih treninga sve se završava u tih sat vremena, koliko god da traje. Dok od personalnog treninga imamo i još neke propratne stvari koje, znači, samim tim kad je trener pored tebe mora da obrati više pažnju, drugačiji su vežbe samim tim. Sad ovako, tvoj fitness centar organizuje otvorene treninge i jedan od sledećih će biti na Kalemegdanu. A mi ćemo dok razgovaramo gledati i pokrivalicu koju si ti doneo, a radi se o, sada ćemo da vidimo, možeš da vidiš. Da. Ti, ovo je Ada Ciganlija, jel da? Ovo je Ada Ciganlija prošle godine. Ada Ciganlija je obeležavala jedan jako lep jubilej od njihovog osnivanja i mi smo bili jedno od centralnih događaja prošlog leta. Organizovali smo najveći trening na otvorenom u Beogradu, a verovatno i šire, ali to nemam informacije. To je bio fitness trening sa preko 70 različitih vežbi na poligonu, gde su ljudi savladavali jednu po jednu vežbu i tako trenirali. Naravno, trening je bio besplatan jer mi za sve ovo nemamo interes da, osim da se ljudi rekreiraju, nemamo, što se kaže, nije, trening je za sve ljude. Bravo na tome. A sledeće što očekuje naše građane jeste trening otvoren, otvorenog tipa, isto na Kalemegdanu, ali tako? Jeste. Pa ću da vam kažeš što mi se radi. Hoću... Svakog leta organizujemo trening da bi malo animirali ljude, ovo malo ljudi što je ostalo u julu, mesecu i avgustu u Beogradu. Trudimo se da animiramo ljude sa što više različitih strana. Ove godine organizujemo jedinstveno trku sa preponama, različitim preprekama i trka će se zvati Bistrum finale. U okviru našeg fitness centra i bit će otvoreno, znači, za sve ljude. To je trka koju ćemo da organizujemo, znači, na livadi ispod Kalemegdana preko puta Kule Nebojša. Koji je to datum i u koliko časova? Od nedelja, 22. jul, od 12 časova, znači, bit ćemo tamo, fitness, Team BeFit-a i moja malenkost, znači, na čelu. Poziv je otvoren za sve, ko za želi sve može koji da mogu, dobiti. Tako je, besplatan je trening, nije ništa teško, nije ništa zahtevno, u suštini jedna zdrava priča i druženje. Dobro, svakako tvoj fitness studio se bavi isključivo zdravom pričom. I za kraj tvog gostovanja, da li može neki savjet, sad možda malo i nije zahvalno pitanje, ali znaš, uvek imamo neke prilike gde moramo da se brzo stešemo, što bi se rekao, da li postoji neki čarobni recept da skinemo koji kilogram za tu neku priliku? Za neko kratko vreme. Jest. I, pa vidi, najzdravija priča je detoks priča. Znači da se odradi malo detoksikacije organizma, da se izbace mleko i mlečni proizvodi, da se izbace žitarice i da se napravi jedan mali detoks od 3 do 4 dana. Znači, kad kažem mali detoks, pre svega mislim na sve bazirano, znači na svežem povrću, voću i vodi. Znači, nema šećera, nema ništa, dajem ti primjer, jedan dan će da pravit ćemo šejk od šargarepe, jabuke, banane, da li taj šejk, izvini što te prekidam, može da zameni obrok neki u vidu tanjir sa salatom, mesom? Tanjir sa salatom i mesom, teško. Ne. Ali više tih šejkova u toku dana čini to da malo mi naš organizam osvežimo, očistimo od toksina i da nastavimo dalje. Zato je detoks taj 3 do 4 dana. Nije preporučljivo da se traje malo duže. Zašto? Zato što nemamo energije i nećemo moći da izvučemo. Ali da izvučemo malo toksina iz tela i da budemo bolji, u smislu da se osjećamo svežije i da budemo malo, imamo više energije, to da. Ajmo u procentima. Koliko je trening, koliko je ishrana da bi se dobro izgledalo? Pa, po meni, 50-50. Pošto je po nekima 70-30 u korist hrane. Ali po meni ja mnogo polažem na trening i na vrhunsku kondicionu pripremu. Znači, po meni je 50-50. 50-50. Hvala ti najljepše što si bio moj gost. Hvala. Želim da tvoj fitness studio nastavi u pravcu i smeru u kom je krenuo. Trudit ćemo se.
Ja ću početi uskoro, pa ćemo da vidimo rezultat. Ja te čekam na treningu. Očekujem najmanje da budem tako kao ti. Hvala ti. Ja ću se potruditi da budeš zgodnija. Zgodnija. Hvala ti još jednom i vidjet ćemo se nekom drugom prilikom. Hvala ti puno. I idemo na muziku i očekujemo novog gosta u studiju.